a u Srbiji je u periodu od januara do maja rođeno više beba nego u istom periodu prošle godine. I zato danas pričamo o deci i porodici i da pogledate ove. Sad ćete vidjeti predivnu sliku divnoćice u našem studiju. Još kao mali Vasilije zamolio mamu i tatu da dobije batu ili seku, a roditelji su dali sve od sebe da mu tu želju ispune. Iako su planirali jedno dete, sudbina je htela nešto potpuno drugačije. Krstići su gosti 150 minuta. Dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala na pozivu. I hvala vam što ste došli čak i Subotice. Kako ste uspjeli da se spakujete? Da kažem, kakav je put bio sa ovoj vrućini? Pa to je nama sad već postala rutina, ništa. Jako vole da se voze, pa nam je to olakšanje. Vole da putuju i dobri su, uglavnom su dobri. Jeli malci, jeste uživali na putovanju? Iz Subotice do Beograda? Melanija. Iskreni uvek. Vasilije, si ti srećan? Jesam. To je bila tvoja želja? Jeste. Batili seku, a došli smo do toga da imaš tri bate i jednu seku sad. I paziš li ih? Pazim. Mora. Moraš. Šta najviše voliš da radiš sa njim? Pa da se igram. Kako se recimo igraš? Imaju svi različite zahteve i želje? Pa, kako ko, mislim. Igramo se kad jednim počnemo, onda se svi zajedno igramo. A znamo, ti sad veliki dečko. I sad, na primjer, evo, kad su ovakvi momenti, jesi ti potpuno podetinjaš? Se opustiš sa njima? Da, da. I evo, kako je biti roditelj, da kažem petoro deca? Pa teško. Teško, zahtevno. Ujedno i lepo, naravno. Treba puno razumevanja, strpljenja, pre svega ljubavi. Bilo je sad pre početka, bukvalno udahni duboko. Da, bilo je. Više puta na dan udahnem duboko, ali dobro je negde kada vidimo da su oni zdravi, srećni, ne pada mi toliko teško. Ali svakako je izazovno. Jeste. Tu nema šta. Evo, šta kaže tata? Tata se nervira. Tata se nervira zato što stalno dobacuje, ne mogu da je učitam. Jer da je uvek tako? Da. Veselo i bučno, što bi se reći. Uvek je taj Marfi prisutan. Ja nisam čuo pitanje zašto se borimo ovde dole. Pa moje pitanje je bilo kako biti roditelj petoro dece. Evo. Ti pazi tamo, ti prestani, sad se smirite i tako dalje. Ali definitivno u tome koliko ume da bude naporno ima sigurno lepot. Da, da, da. Ja mislim da postoji lepša stvar nego od malog vrtića. Neverovatno, mislim, lepo je iskustvo, jeste da je naporno, jeste da je puno odricanja i to, ali posle napornog dana kad dođem kući i kad se svi zalete u zagrlje i to nema cenu, tako da kad bi neko pitao da li bi to ponovili, sigurno. Ali potpuno je prirodna stvar da oni budu ovako veseli i razigrani. Naravno. Bilo bi bez veze da bude i drugačije. Zdrava deca. Deca su i treba da uživaju u detinjstvu, tu nema šta. Ali ja bih hvala da za one gledalce koji ne znaju ispričate priču kako je došlo do toga. Vasilije je hteo batu ili seku i na kraju je dobio njih četvr. Da. Dobro, šetajte, igrajte se. Igrajte se slobodno. Ali nemojte da vičete. Da, Vasilije je želeo sestru ili brata. I uvijek je govorio, zašto ja nemam brata, nemam s kim da se igram. I mi smo želeli Vasiliju tu želju da ispunimo, ali s obzirom da to nije išlo tako lako, posle 7 godina odlučili smo se za vantelesnu. I kada smo saznali da su trojke, vantelesno smo radili... Tri embriona su posađena. Da, tri embriona. Da, radila nam je doktorica Crnogorac u Genezisu, ovim putem je pozdravljamo. Vratili su nam tri embriona i saznali smo da su trojke i on je bio oduševljen i rekao jao da budu tri dečaka. Ja rekao pa vidjet ćemo. Međutim, posle 2-3 nedelje smo saznali da se jedan embrion podelio i tako su nastali jednojajčani, to jest četvorke. Kako ste reagovali u tom trenutku? Pa, ja sam... Ja sam razumela da nisi mogla da poveruješ. Da, doktorica koja je bila tad, koja me primila, je rekla sve 4 bebe su u redu, sve u redu. Ja kažem, mislite 3 bebe? Kaže ona, ne, 4. Ja rekao, doktorice, ja imam 3 bebe. I sad ona vidi da ja tu ne razumem, pa ona još malo bolje pogleda, kaže ona, vi imate 4 bebe. Ništa, sve se to završilo, suprug i ja do Subotice nismo reč progovorili. Kada smo došli kuće, sam ga pitala šta ćemo, kaže on, šta ćemo? Rekao tata blagoslov, šta ćemo? Kad je Bog tako hteo,
Da. Tako smo i. Ali to je jasno nevjerovatna stvar. Je li tako da se jedan embrion da se podeli zapravo na dva dela i da dobijete jedno jajčane bliznice? Da, jedno jajčane. Kako si ti, Vasilije, odreagovao u tom trenutku? Pa... Vasa je izrazio želju da budu svi dečaci. Ne, on je prvo rekao, da li možeš da imaš 4 bebe? Ja kažem, Vasilije, sine, to ne postoji, gde je 4 bebe? Dobro, neka budu 3. Kada smo mu saopštili da su 4, onda je izrazio želju da budu svi dečaci. Onda sam je rekao, daj bar jedna devojčica da mi pomaže. I on je rekao, evo, neka budu 3 dečaka i devojčica. Tako da se Vasiliju želja ispunila. I sad, na primjer, koliko se oni međusobno razlikuju? Pa, 4 različita karaktera. Negde su svi različiti, a kada su rđavi, onda su svi isti. Ali da kažemo da je Melanija, da kažem tu, najnaprednija, brzo sve ona to nauči. Nekako devojčica, sve je zanima. Ume da smiruje dečake ili kako? Pa ume malo mene da imitira. Nećemo bacati jastog Zaharije. Nemojte da stopte reći. Znači, to je dečija graja u studiju 150 minuta i više nego poželjna. Zabavno. Jer ovde je stvarno, ajde kažem, slika govori više od reči. I tu nema šta. Mislim, zdrava deca, srećna deca. Jest. I to ste više puta isticali u intervjuima, da vam je zapravo iznad svega i kad je bilo i izazovno i naporno, da je opet najvažnije vam je zapravo zdravlje, da smo svi živi i zdravi. Eto, to je ono čime ste se vodili. I čime se vodite i sada. Kada smo se borili, to jest kad smo išli ovaj tim putem, svi su nam govorili da je rizično i da zašto mi to forsiramo i šta znam. A ko vam je to govorio? To su bili usput zdravstveni radnici koji nisu znali u stvari da smo mi želeli drugo dete, ali da nismo hteli po svaku cenu da rizikujemo. Uglavnom, kada shvate da mi nismo ti koji potenciramo nešto i da smo uporni, znači prvenstveno zdravlje njeno i sve to, pa kako ispade bit će, onda se stišaju lopte pa idemo... U istom smeru, nismo više protivnici. Jasno. Hoćemo da kažem da su nam svi zatvarali vrata, gde god smo bili. I Subotica i Novi Sad. Na kraju smo došli u prave ruke. Nekako se tu uvek namesti, ja bih rekla. Doktor Filimonović je bio tu, on je jedini koji me prihvatio. Ja se sećam prvi put kad sam došla. Legla, on je rekao, četvorke, a? Ja sad onako, da, četvorke. Znači, jedini koji me kaže, ništa, idemo dalje, guramo, tu si kod nas. Tako da sam 2,5 meseca ležala na održavanju trudnoće u frontu. Ta blagonaklonost i dobronamernost, ja mislim. On mi je tu bio, znači, on mi je, ne znam, njega kad čujem u hodniku da je na odeljenju, ja sam nekako sigurna, iako nije tu uz mene, ali ja znam da je on tu i ja sam bila mirnija. I tako da me u 26. nedelji porodio. I on mi je tad rekao, sve će biti u redu. Oni su prebačeni bili na neonatologiji, tamo su bili 2,5 meseca i tamo su jako brzo napredovali, samo smo čekali kilažu. A po to. Oni su rođeni... 26. nedelja. 26. nedelja i svi su imali sad, ne znam... 860 grama, 870 kila, kila 100. Joj Bože. I evo sad, toliki momci i ova devojče koja se igra sa jastučićima. Trudnoća sama po sebi je kako je bila? Nije isto nositi jedno dete i četiri u stomaku? Pa nije. Samim tim što je rizična, ali svakako je teret bio veliki. Iako sam ja samo ležala, znači bukvalno samo ležala, tu je pritisak bio sa svih strana. Jedna beba ovamo, jedna ovamo. Prosto niti da dišeš, niti da se okreneš na jednu stranu, ni drugu. Bilo je teško. I sad u tom smislu hendlovati, balansirati, ja kažem, između posla i posla oko dece, koliko je zapravo to bilo, da kažem, izazovno podeliti se sa obavezama oko njih? To je bilo i sada je borba bez granica, ali dogovorili smo se tako da to jest pokušali smo i nadam se da ćemo i uspeti da ja otvorim firmu, da se bavim financijama, a ona da se bavi svime ostalim. Tako da trenutno je uspešno i nadam se da će biti.
dok su bili manji. Više sam pomoć imala, mislim da kažem, od supruga. Više je bio kući. Tad mi je pomoć bila i najpotrebnija. Sad već su oni samostalni, tako da mi je sad mnogo lakše. To stoji i mnogo ti u tom smislu da je lakše, da. Jer kad je peta godina u pitanju, on na neki način su toliko sad fizički vezani. Ali sad je tu moj moment i razigranosti i da ih isto i da ih smirite u nekim određenim trenutku. Kad su najmirniji? I kad spavaju nisu mirni, jer se uvijek neko probudi i dođu u krevet kod mami. Pa idu, zaspu oni svi u isto vreme, ali Božidar i Zahar je tako znaju noću da se probude pa da dođu kod mame u krevet. Mislim, ja kažem, ozbiljno je ulaganje, petor u stvari dece, ali pogotovo za njih, kad god treba nešto da se uzme, to ide puta četiri. Znači, to nema šta. Pogotovo, evo, ja kažem, ako su cipelice najskuplja stvar, puta četiri, kada se menja, onda je to budžet nečije, malo to ne, prosečne plate. I sad, u tom smislu, kažete, u početku su vam se zatvarala vrata, ali na kraju nekako to sve išlo svojim tokom. Vi ste umeđu vremenu i dobili podršku i Subotice, je li tako? Da. Grad Subotica nam je dve godine obezbedila pelene, dohranu, kozmetiku, raznorazne poklone, igračke, Vasiliju, isto torbe za školu, sveske. I to je taj neki period dok su oni i koristili, jeli? Ali mi zaista ni ne očekujemo pomoć, mislim, što se tiče sad pomoć ljudi ili ne. Mislim da bi tu najviše država trebala da se pozabavi time, zato što, mislim, najlakše je stvarati i rađati decu. Treba njih izvesti na pravi put, a treba i roditelji da rade. Ne mislim ja sad da ne pričam o luksuzu, letovanje, zimovanje i ostalo, ali da pre svega da možeš da radiš. Jer ja sam recimo dobila otkaz na kućnu adresu kada sam išla na vantelesno. Iako sam ja saopštila da idem na vantelesno, otvorila sam bolovanje, otkaz mi je stigao na kućnu adresu gde sam ja prosto bila šokirana posle 5 godina rada u firmi. Nebitno je, sve to prošlo kako je prošlo, vratili su oni mene, ali ja sam sad recimo mesec dana bila na bolovanju. Bolestan jedan, drugi, treći, četvrti, to kada se spoji, to je mesec dana. Imali razumevanje? Pa imali su. Imali su, ali ja sam odlučila da dam otkaz, da se posvetim njima. Tu je Vasilije koji je sad u pubertetu. Pa sad htela kažem, šta je Vasiliju potrebno sad u ovom teenage periodu? Da, ali dobar je. Zaista je dobar. Baviš se sportom? Da. Šta najviše voliš? Čemu uživaš kada je u školu u pitanju? U fizičku. Futbal, futbal i samo futbal. A kaži mi, kao tinejdžera ti treba mir? Pa treba. Da li uspevaš da se negdje ovako izvučaš? Pa uspevam. Najčešće kad treba da učim, onda mama ih odvaja od moje sobe. Nemojte ulaziti. A kad pričaš sa svojim drugarima, vršnjacima, kad im pripričavaš svoje dogodovštine? To je najčešće u školi. Jel ti veruju koliko trebaš imaš strpljenja kada hoćeš, recimo? Jel kažeš da ti niko ne ulazi u sobu u nekom trenutku? Pa, kad im to pričam, baš i ne poveruju, ali kada dođu kod mene na druženje, onda vide zapravo... Kako je situacija i šta ti kažu onda? Ti kažu svaka čast. A opet s druge strane, lepota života. Kažu, ovo Vasilije, kod tebe nikad nije dosadno. Kažu Vasilije, pa o tome vam pričam. Pa i to je to. Hvala vam najlepše što ste bili gosti 150 minuta. Ja mislim da jeste najvažnije od svega, su živi i zdravi i sve ovo što vam se dogodilo ste prihvatili kao blagoslov i koja god prepreka da se događala na neki način, negde se zatvore vrata, negde se otvore. A opet, kako da kažem, kad su deca u pitanju, ne postoji veći blagoslov od toga, niti bogatstvo i imate prelepe i dečake i devojčicu. I hvala vam što ste nam ulepšali atmosferu 150 minuta. Hvala vam na pozivu. Ja bih hteo samo da dodam da vrata se nisu zatvarala, da neko nije hteo nešto da... Nego su problem bili pregledi kod lekara. Gde ljudi jednostavno nisu se sa time suočavali i veliki rizik i velika odgovornost pre svega i nisu znali kako da reaguju, pa su nas slali dalje. Jasno. Dok nismo došli do... Mislim da ste zatvorene vrate kao finansijske pomoći nekom trenutku koje je bilo ili ovo?
otkaz na kućnu adresu pa se to izregulisalo? Jedini je to slučaj bio sa tim otkazom, ovo ostalo ne. Što ja kažem, nek ste vi samo živi i zdravi. I sljedeći put da vas spojimo sa porodicama. Ja znam da ste izrazili jednom prilikom i tu želju. Jer četvorke, čini mi se, imaju i porodice iz Niša, iz Surčina i iz Beograda. Izrazili ste želju da se spojite sa porodicama iz Niša. Da, sa četvorkama iz Niša se viđamo. A, već se viđete. Da, ovaj. Da vas spojimo ovdje u studiju sljedeći put. Biće to pravi kindergarten, što bi se rekao. Može, odlično. Hvala još jednom. Hvala vam.